Kilometar po kilometar, korak po korak i ekipa emisije Dobar dan domaćine došla je u selo Ovsište. Ovo selo pripada opštini Topola. Za ovo selo geografski možemo da kažemo da se nalazi u samom srcu Šumadije. Davne 1873. godine u Ovsištu je rođen naš najbolji satiričar Radoje Domanović. Ovde se ljudi uglavnom bave poljoprivredom, voćarstvom i vinogradarstvom. I ono što je sada meni bitno na samom početku, pošto je malo i hladno, ajmo da pređemo na osnovni cilj emisije Dobar dan domaćine, a to je da saznamo da li su ovi ljudi koji su itekako vredni, radni i gostoljubivi. Pa i da uđemo u jedno dvorište i da vidimo šta nam radi naš domaćin. Dobar dan, domaćine! Dobar dan, dobro nam došli! Bolje vas našli, ja sam Goran i radim emisiju Dobar dan, domaćine, sa ciljem da saznamo kako žive, šta rade ljudi na ovim našim prostorima i pre svega da, kao, ajde kažem, gost koji je nenadano došao, uruči vam jedan mali poklon ovako, valja se, red je! Hvala. Kako se zovete i šta vi radite trenutno ovde, jesam vas prekinuo u nekim radovima? Pa sad je mrtva sezona. Ali ima posla uvek oko stoke, oko rezidbe, voća i tako. A niste mi rekli samo vaše ime i prezime? Zovem se Rančić Radiša. E, dobro. I kažite mi s kim živite ovde? Živim sa suprugom, sinom, snaha i dva unuka. Sjajno. Baš je li ovo sin? Ovo je sin. E, da. Ja možemo da ga upoznamo? Može. Ja sam Goran. Dragan, poštovanje. E, poštovanje, Draganče. Prvi utisak sjajan. Ovi domaćini mi deluju prijatno i gostoljubivo, jer su me posle kratkog upoznavanja pozvali da uđem u njihov dom, da se zagrejem. A na kućnom pragu dočekalo me lepo iznenađenje, tradicionalna dobrodošlica, vruća pogača i so, ma svaka čast za početak gostoprimstva. E pa svaka čast, nekaj se srećom naš dolazak i vidite, domaća pogača, prava. Vruća. Nema šta. Da. Ja ću vas zamoliti da malo obiđemo sve ovo što se ovde nalazi. Nema i da problema. Saznaju ljudi kako vi živite na ovim prostorima. Sve ćemo bići šta vas zanima. Nekaj sa srećom. A unutra, tako reći, još se nisam ni raskomotio, a moji domaćini već su postavili osveženje. E, ljudi moji, stigla je zima. Zaista mi prija ovde ovako kod vas da sednem. Dobio sam kaficu, rakijicu, sad već možemo ovako polako i da popričamo i da saznamo nešto o vašoj porodici. Radiša, koliko je vaša porodica, ajde da kažemo, ovde nastanjena? Pa ja koliko pamtim, ima možda i 150 godina. 150 godina. Ja ne pamtim toliko, ali za 150 godina znam iz dedini usta. Pa je pradeda živeo tu, pa deda, pa moj otac, pa ja, pa sad sin i sad nastavljaju moji unuci. I verovatno je ovo izgledalo pre nekih 150 godina mnogo drugačije. Mnogo drugačije. Ono što mene zanima, čime se vi konkretno bavite? Mi se sad trenutno bavimo voćarstvom. Voćarstvo. To nam je glavno. Dobro. Imamo i stoke, ali je voćarstvo na prvom mjestu. Primetio sam da ovde ima i mnogo vinograda. Ima i vinograda, bresaka, šljiva, nektarina, krušaka, trešanja. E, ovo se zove gostoprimstvo. Kafu još nisam stigao da popijem, kada već stiže naredno posluženje. I to meze plus domaća gibanica i proja. Au, alal vera domaćine. Au, šta je evo, ovo? Evo malo meze. Meze. Kažite mi, ovo je generalno sve vaše odavde, vaši domaći proizvodi, jel da? Domaći. Sjajno. Jaj, Draganče, pa ti si zaista srećan čovek. Ovakva žena da stigne sve da spremi, to je fenomenalno. I tu treba imati sreće. I tu treba imati sreće. Ali čini mi se da vi imate sreće, Radiša, za gospođa Vesnu, upoznat ćemo nju malo kasnije, jel tako? Dobro. I ti si imao sreće, jel tako? Jesam, kako da ne. Jel to kažete sada zbog kamera ili... Ne, uopšte. Generalno je tako. E, dobro. Hoću da probam. Ovo je, pa pogledajte, ovo je sve domaće, domaći sir, jel tako? Da. Jel vi nešto radite oko ovako nekih, hajde da kažemo, jel se uopšte dele neke stvari na muške i ženske poslove?
Pa dobro, žene ono, danas u kuhinji imaju svoj deo posla, ali i one idu u njivu sa nama isto. Znači, kaže, šta god treba. Tu, mi nismo u kuhinji, naravno. Dobro se zna, ipak da je ovo Balkan. Ali one opet idu sa nama u njivu, normalno plaća se radna snaga kad zatreba u berbi, u rezidbi. Što ne možemo sami da odradimo, da, mi plaćamo. Potpuno okrepljen, ubacivši u sebe mnogo kalorija, zamolio sam Radišu i Dragana da malo prošetamo po imanju i ofsištu. Šta reći, gostoprimstvo fenomenalno za sada, a intuicija mi govori da me tek čeka sjajna priča sa divnim domaćinima. Pa hoćemo da malo obiđemo, ajde da kažemo, vaše dvorište. Živo me zanima da uđemo u hladnjaču, nikad nisam bio da vidim kako izgleda. Može. Jel ima tamo nekog voća? Ima sada? Ima, jabuka i nešto krušaka. Aha, hvala Bogu, ovo sve je ostalo otišlo, tako? Sve je prodano. Sad je jabuka samo, i to je gredobitna roba, ali opet eto, malo na pijaci, to je to. E pa ljudi moji, da smo živi i zdravi. Drago mi je što sam ovdje sa vama. Ubeđen sam da će ovo biti jedna topla i lepa priča, da smo živi i zdravi. Ajde, živali, dobro. I šta je ovo? Ovo je kruška. Kruška, Boga mi. Ovo je kruška, ovo je šljiva, loza. Jeste. Na ovaj minus kako sam dolazio ka vama, baš je legla kako treba i osjećam kako mi se telo vraća ono prvobitno stanje. E sada kažu ljudi, a ko se stidi, taj ostane gladan. To važi i ovdje kod vas. baš tako. To svuda, pravilo je svuda. Tako. Svuda, je li tako? Svuda je tako. E pa, ja baš nešto nisam stidljiv. Hvala lepo. Ali ne moraju sad svi da vide da ja nisam jeo od juče i da ću mi prijeti ovaj doručak. Molim vas, ugasite da malo nešto pojedemo pa da nastavimo dalje da obilazimo. Baš sam se lepo osvežio i sada možemo nastaviti dalje da obilazimo vaše domaćinstvo, ljudi moji. Evo, nalazimo se u komori, jel' tako? I ovdje čuvate voće tokom godine. Da, preko cijele godine. Da. Od juna mjeseca pa na ovamo. Aha. I ovdje mogu primetiti, ima sada trenutno najviše jabuka, jel' tako? I nešto malo krušaka. I nešto malo krušaka, jel' da? E, sad, kažite mi, kada je u pitanju ova komora, kako ona deluje? Da li stvarno jabuka ostane ovako kako jeste tokom cijele godine? Zavisi koliko se čuva u tu komori, ali nekih mjesec i pol do dva, na primjer šljiva, nektarina i to, one dobro se čuvaju. Aha, tu mora i da bude određena temperatura, jeste, tako? Jeste. Ide to od 0 do 2, 1 do 3, zavisi. Koliko je sad ovdje trenutno? Ovdje mada je i napolju hladno, da, tako? Da, od 1 do 3 sad trenutno. A trenutno ovdje od 1 do 3, jel da? Dobro, što znači, ajde malo da se našalimo, ova jabuka kada već ovdje dođe u ovu komoru, ne može da bude crvljiva. Ovdje crva kuđe, ne. Može samo da se zamrzne, jel tako? Zaštićena je, znači, međutim samo što ove godine gradobitno sve. Da. Grada se kačio i zbog toga je... Aha, malo ovako, pa što vidite, se kaže, zakačena, da. Ali ova jabuka je zaista puna vitamina. Jasno. Ovo je koja vrsta? Ovo je zlatni, to je ajdare. A to je ajdare. I trenutno imate ove dve vrste, da? Jasno, ima greni. A, da. Nešto malo toga, a najviše ajdare da ima. E, sada nastavljamo obilazak našeg dobrog domaćina Radiše. Radiša ovdje je u naše društvo. Evo, stigle su i tri dame. Da, tako je. Ove tri krave koje su ovdje u vašem domaćinstvu, ali tako. Yes. I one služe pre svega tako da donose mlijeko i, ajde da kažemo, ove sve proizvode koje smo probali, sir, kajmak i tako dalje. Tako je. Da li je ostane nešto ovako da bi mogao da radiš nekom zadrugom kada je mlijeko u pitanju? Pa predajemo mlijeko pregujivačkoj Megle. Aha. Tako da mlijeko je dosta jeftino, ali mi to sad više i držimo zbog djubeta stajskog da bi djubrili voćnjake i na djubrava. Jer ipak voćarstvo je ta grana, to smo shvatili, koja je vama prioritet, jel tako da? Ali ne može bez stajskog djubra, jel tako? Dosta se baca i veštaka i to svega, ali bez stajskog ne ide. Kao gost koji voli sve da vidi i obiđe, zatražio sam od mojih domaćina da mi pokažu voćnjak. Naravno, i ovu želju su mi ispunili i ubeđen sam da bi me ponudili sa sveže ubranim breskvama, jabukama, kruškama, ali sada njih nema na drveću, pošto nije sezona. Sada je sezona sušenog mesa, pečenice i kobasica, što sam već svakako probao kod gostoljubivih domaćina.
Domaćini moji, zaista imate veliko domaćinstvo. Pa kada vi možete kažete sebi, sad je došao trenutak da se opustim? Kada ima? Koji je to mjesec uopšte? U ovom vremenskom periodu najviše. Najviše, tako? Da, jeste. Mada čujem, moramo ovo, moramo ko stopi, moramo koga, moramo koga. Ima posla uvek. Ali to je ipak onako da se kaže neki stand-by. I kad je rekao, eto, crveno slovo, ta se ne radi, to ništa znači. Kada smo kod toga, koju slavu slavite? Svete Vračeve. Kuzman i Damjan, da. Jer tad se napravi malo pauza, ili tako? Pa moramo, spremanje za slavu, sad je bilo to 14. novembra. Imamo dosta gostiju, dva dana se slavi i to je to. Pošto, dragi moji prijatelji, dobri domaćini, ja sam vas malo sada, ajde zaustavio da ne radite toliko. Da. Ne znam, kada ste posljednji... Da odmorimo malo. Da odmorite malo, tako je. Kada ste posljednji put pravili Sneška Belića? Pa... Ja nisam davno. Ja možda prejedno... 30 godina. Da, unuci moji sad pravi. Da iskoristimo priliku dok se ovako malo odmarate da napravimo jednog Sneška Belića, pa da nastavimo dalje. Može. Da. Dobro. Čuli ste, poštovani gledalci, ovi ljudi zaista puno rade, ali ko radi, taj na kraju bere i plodove svog rada. I drago mi je što su naši domaćini ovakvi kakvi jesu i što će posle toliko godina imati prilike da sa mnom naprave Sneška Belića. Ajmo malo da predahnemo. Istini na volju, naš Sneško Belić nije baš za izložbu, ali bar sam na trenutak vratio naše gradišnje detinjstvo. Šetajući njim voćnjakom, osjetio sam iskrenu želju mojih domaćina da me što bolje ugoste, pa im kažem, doći u Ovsište, a ne obići rodnu kuću velikog satiričara Radoja Domanovića, bio bi veliki propust. Kako sam to rekao, već posle nekoliko sekundi bio sam u kolima mojih domaćina. Dobri moji domaćine Radiša, da iskoristimo i ovaj istorijski trenutak. Nalazimo se ispred kuće najpoznatijeg srpskog satiričara, pripovedača Radoja Domanovića, koji je rođen ovdje 1873. godine i umro je 1908. godine. Kada su u pitanju Domanovići, da li ih ima ovdje sada u Ovsištu? U selu Ovsištu nema, ali u selu Jerušicama ima. Ima, jel tako da? Jer je on posle rođenja otišao u selo Jerušici i tamo je živeo. Ovdje kada se rodio, njegov otac je bio poznati i priznati učitelj. Pored nas nalazi se i osnovna škola. Da, osnovna škola. Tu sam i ja pohađao, sin moj, ćerka. I koliko je tada bilo dece? Kad sam ja bio u mojoj generaciji, je bilo u mojoj samo generaciji, 17 učenika. 17. Ali 4 razreda, znači bilo je možda i do 50 dobro učenika tada. Prvi, drugi, te četvrti razred, jel tako? Dobro. Tako. A kad je Dragan krenuo, onda je već bilo manje ljudi. Pa bilo je manje, ali nije puno manje. Evo sad, sad dobio... je dosta manje. Sad je zašto dosta manje. Ljudi moji, kada je ovdje zaista prelep šumadijski kraj, imate sve uslove, zašto je sve manje i manje dece i zašto svi misle da je, ajde kažemo, Beograd ili neki drugi grad nešto bolji za život? Šta pa se dešava? Pa i odlazi, ali ima dosta i neženja. Aha, i to je problem. Problem je, ima dosta neženja u selu. A što se tiče... Pa šta po tebi ovako kao jednom, ajde da kažemo, domaćinu koji je iskusan, koji je prošao sve i svašta u životu, puno radi, šta je problem s ovim mlađim generacijama? Da li traže nešto idealno? Pa da li traže idealno, da li ne, ne znam, uglavnom slabo se odlučuju na brak. Evo, je... da se vratim unazad, kada si ti ženio, da spomenemo i tvoju suprugu Vesnu. Da. To nije nešto dugo trajalo, ili tako? Pa nije, tako to je... Par mjeseci i... Jel, nastavljamo dalje, ali tako? Jeste, tako je. A danas svi nešto traže, daj da imam ovo, daj da imam ovo, ovaj ili ova ima neku manu, niko ne gleda vrline. Da, ili momak nađe devojci manu ili devojka momku manu, pa onda... I gde smo, šta smo, sve manje dece. Jeste. Zato, dragi moji prijatelji, tražite i gledajte kod ljudi ili kod onog suprotnog pola vrline, pustite mane, svako od nas ima mane, dajte da nas ima više, jer zaista ovdje gdje mi živimo, to su prelepi predeli i treba to neko da nastavi. Jesi slažeš sa mnom, Radiša? Tako je, tako treba. Dobro. Ajde, idemo onda dalje da nastavimo ovu divnu priču. Kod mojih domaćina definitivno sam se uverio u njihovo iskreno gostoprimstvo. Ali baš me interesovalo da li i kod njihovih lepših polovina postoji isto takva želja da me što bolje ugoste. I zaista malo vremena mi je bilo potrebno da se uverim da je za porodicu Rančić gost svetinja.
E, sada, poštovani gledalci, veliko mi je zadovoljstvo da predstavim i lepši deo polovine porodice Rančić. To je, pre svega, gospođa Vesna, supruga našeg domaćina Radiše. I tu je Mirjana, ona je supruga od Dragana. Drage moje dame, zaista, šta da kažem, od ove pogače koju sam, kada sam došao, probao, pa do svih ovih stvari koje ste postavili na sto, moram da kažem da ste jedan sjajan tandem. Obično u našem narodu ide ona priča svekrva i snaja nikako ne mogu zajedno, ali vi ste prava suprotnost. Nije, to kod nas nije. Hvala nije tačno Bogu, nije. Da, moja snajka je kod mene ovdje 16-17 godina. Nikad nismo imali nikakav problem, ali stvarno je dijete da sam ga rodila, da je moja ćerka. Ćerku imam, zeta, tri unučeta. Imate i ćerku? Da, imamo ćerku. A ona se udala odavno? Odavno, 22. godina kako je udata. A gdje ona živi sada? Susjedno selo Plaskovac. Oni se isto bave poljoprivredom kao i mi. I stalno dolaze kod nas, pomažu. Mi kad možemo odemo njima. Oni imaju isto dosta voća. A kažete mi evo da uporedimo neko prošlo vrijeme. Vi kada ste došli u ovu kuću? Dobro. Kako ste vi dočekani? Pre 43 godine. Aha. 43 godine. Kako sam jeste vi imali sreću kao vaša snajka imati takav odnos? Jesam, hvala Bogu da se prekrstim i današnji dan ja sam imala sve krvu, ni majka mi nije bila. Ona je mene tako, ja sam došla mlada u kuću, 16 godina sam. 16 godina ste imali. Imala sam i sve krvu i sve krvu, takvi se ljudi malo nalaze. Ona je mene uvijek zamjenjivala u svemu. Ispremala i dočekivala, ispraćala. Gospođo Vesna, kako vas Radiša prevari tako malo? Pa tako što sam... Mada je on vitalan, lep, zgodan čovjek. A on je 8 godina stariji od mene. A, upravi bećar, da. Ja, nema šta. Da. E sad, moram da konstatujem. Samo godine nisu bitne. Tako važno je da se mi slažemo i hvala Bogu i decu i familiju, svi zdravi pravi, to je najvažnije. Moram da konstatujem da ovaj vaš muški deo porodice da. Zaista zapinje, rade mnogo. Jeste, rade mnogo. Slavno. Ali čini mi se da nemaju vašu pomoć, da ne bi to mogli pa da postignu. Pa jeste, mi se trudimo koliko možemo, snaja više tako ide u njivu, ja ostajem kući oko stoke i tako, kad mogu idem i ja s njima i tako. Deca su tu, dva unuka, treba i njima, treba opratiti, treba ispeglati, u školu ispratiti, sačekati. A njih nije nismo to... snimili danas zbog toga što su oni u školi. U školi, jeste. Mlađi je 8. razred, stariji je 2. godina u Kragujevcu i tako. E sad ono što je, verujem i našim gledalcima, zanimljivo, mi smo postavili neke ovdje proizvode koje ste vi unazad par mjeseci pripremili za ove zimske dane, jel' tako? Slatka. Ovo, šta je ovo sada? Kompot od breskve. Nisam donijela, imamo od svega, smo svako poće ostavljali, da. Slatko šljiva, a i var, džemu. Samo polako, ovo je slatko šljiva, jel' tako? Jeste, slatko šljiva naše. Pravo ono domaće. Pravo domaće. Pravo. Domaće. Dobro. Ovo ovdje? Ajvar. Naš domaći pravi. Jeste pojede sve ovo tokom zime? Pa Boga mi. Hvala Bogu. Puna kuća domaćinska. Jeste, baš tako. U dođu, odu, uvijek je ponesu, kod nas prolazna kujna. Jeste. Tako je, tako je. Jeste. I ovdje je neizbežan džem, jel' tako? Džem od kajcija, to je. Aha. Jeste. Ali imamo i od svačega, smo kuvali od svega. E, sada sam primetio jedan od specijaliteta. Piktije je svaka... naše. Pa kad ste stigli i ovo da spremite? Pa stigli smo i to od piktije, to i od svinsko i goveđe se stavlja to. Sjajno, sjajno. Da. A onda ovdje idemo dalje, čvarci, ili tako? Čvarci, to isto naše domaći proizvodi. Sve, i ovo smo isto stavljali mi, te šarene salate, karfiol, krastavčiće, paprika varena, sve smo to nazvali. Uprkos radu, njivi, i to smo ostavljali. Sjajno, sjajno. Pa zato je meni jasno što ovi vaši muški rade po 24 sata. Ono, kad se lepo najedu, a hvala Bogu uvijek jer svega ima, to nestaje, hvala rade ko mašine, ili tako da. Yes. Evo, pored mene nalazi se i snajka Mirjana. Danas nismo baš u najboljoj formi, malo smo se prehladili, ali to sve nikako ne primećuje pored svega ovog što ste stavili na sto. Da. Mirjana, drago mi je što ne važi ono pravilo i ono što je rekla gospođa Vesna, da snaja i svekrva ne mogu zajedno, vi ste sušta suprotnost. Ne, kod nas je to sve normalno. Mi funkcionišemo normalno, svi radimo i sve u redu. I ti se mlada čini mi se udala? 20 godina. Ja sam u 20 godina. Ovi Rančići, kako tako lako prevare žene, to je nevjerovatno, to je tradicija, ja ne znam šta je tu u njima. Da. Ali da, dobro, je to? Nisi se pokajala ne, tako? Ne, nisam se Dragan pokajala. Dragan je dobar? Dobar, svi su dobri, svi smo dobro, lepo se slažemo, dvoje dece i oni su super, dobri, vaspitani, nikakvih problema nemamo i sve je super. I
kako vi mislite sada da ostanem danas, što se kaže, na nogama, a čisto moram da probam sve ovo? Sve. Ima još. Ima još. Ima još, ali smo mogli sve da stavimo na sto, pa ćemo i to doneti da degustirate. Pa prosto, ovo je neverovatno, ali dokaz da na ovim našim prostorima zaista ta gostoljubivost je poznata, priznata i prepoznativa. I to je dokaz zašto kuća uvek stalno napreduje, jer kada si dobar prema drugima, taj neko od gore vidi pa i tebi to vraća. Jeste, baš tako, upravo si. Drage moje dame, znači meni ostaje sada samo da ja pogledam šta ćete vi to još izneti. Da bi ja znao da procenim svoje kapacitete i mogućnosti, pa da pozovemo i ove muške koji završavaju tamo neke poslove, da nam se pridruže. Hvala Bogu, hvala što ste došli, želimo vam srećan put, prijatno, sve najbolje, vidimo se nekom drugom prilikom. Da će, Bog da bude tako. Ovako u dobru i u veselju. Sjajni ste. Moram da vas pozdravim i da kažem svaka čast, sjajne ste. E, ljudi moji, nije lako, ali jako. Uzmi ovo, uzmi ono, daj kobasicu, pa kremenadu, pa preliv i još mnogo toga. Alal Vera Rančići, eto zašto se za gostoprimstvo kod nas nadaleko čuje. Dragi moji domaćini, zaista ja sam došao na pola sata, ostadok tako reći pola dana. Bilo mi je fenomenalno ovdje sa vama, dočekali ste me na pravi način. I nam je lepo sa vama, isto. Drago mi je što je tako, ona prva rakijica i kafica baš me onako lepo zagrijalo, opustilo. Pokazali ste pravu, onako domaćinsku gostoljubivost. Kad se setim, na primjer, ajde kažemo, od one pite ujutru, pa i ovog fenomenalnog ručka. Prosto moram da naglasim da samo na ovim našim prostorima ostala je ta tradicija i mi ćemo vam tu tradiciju pokazivati i u narednim emisijama Dobar dan domaćine. Nadam se, kao što ste rekli, da vam je bilo i lepo, kao što je bilo lepo i nama sa vama, i da vas nismo mnogo zaustavili u nekom radu. Ne, niste. Bilo je dobro, je li tako? Odlično je bilo. E, dobro. Ja sad polako idem ka nekim novim domaćinima. Idem, a šta je ovo, ljudi? Ovo je za vas, za usput. Pa kako za usput? Ovo je za mjesec dana. Ovo za mjesec dana. Pa dobro. Jaoj, svaka vam čast. Ja kažem, ovo definitivno ima samo na našim prostorima. Čekajte sad. Pa mnogo je, ljudi moji. Pa ljudi, pa kako ću ja ovo sada, ljudi? E, dobro. E, tako. Au, baš ste me prijatno iznenadili. Dobro, dobro, ajde, ajde, probamo. Au, to je sok od šljive. Ovo je sok od grožđa, je li tako? Od kruške, e, da. E, ljudi moji, šta da kažem? Ja ću krenuti, a dok ću stići ovako, ne znam. Domaćini moji, da ste mi živi i zdravi. Vidimo se nekom drugom prilikom. Svako dobro i sretan put. I hvala vam na svemu. Pa dođite opet. Doći ćemo naravno. Da. Doći ćemo naravno i moramo se odužiti vama za sve ovo. A meni za sam kraj ostaje da kažem dobar dan nekom narednom domaćinu. Što je ovo teško.